Da, eto, vraćamo se u studio. Čuli ste šta Srbija ima da kaže. A šta će naši gosti da vam kažu? Pre toga moram da ih predstavim, naravno, Anja i Cele sa nama. Eto, jedan par koji je prošao turbulentne odnose u zadruzi i van nje. Ali je, ipak su sve to uspeli da krunišu jednim prstenom. Sad, evo, u zadnje vreme, svi su nešto verili. Sinatra. Da, pokrenuli smo tu lavinu. A? Pa vi jeste. Kupovine prstenja. Pre koliko je bilo to beše? 28. decembar. Da, 28. Da. Znači, prošle godine. Prošle godine, to vidiš. Jesi smislio nešto romantično ili kako je bilo? Znaš kako je, ja sam to teo baš da bude na taj dan, zato što nam je tad godišnjica. Ovaj, pa smo ono bio u fazonu gdje god da budemo taj dan, to će tako da bude i to je to. Na kraju, ovaj, pošto smo eto planirali taj neki put, išli smo u Francusku, gdje god budemo otišli u koji grad, tu će da bude. I na kraju se ispostavilo da je to bilo u Toulouse, na tom glavnom centru, ovaj, u centru grada. Mogu ti reći, bilo je mnogo ljudi, ali iskreno, bio sam u fazonu kako će mi biti, znaš, ono, kao, znaš, dosta ljudi, rekao, možda ću, znaš, imam tremu, ali ništa mi, ono... Znači, ipak nije... Dosta ljudi aplaudiralo kad su videli to, ali nemaš taj osjećaj, znači, samo gledam njenu reakciju i to je to, znači, ona u šoku, znači. Ipak nije bio to lose, nego to win. Pobedio si. Pobedio, tako. Čekaj, si imao tri pono, brate, što ako odbije... Nisam, pa dobro, znao sam da će da kaže da, to je ono evidentno. Sam uveren. Da, ove, meni je samo bilo ono kako će to sve da ispadne, pošto sam to planirao, ove, da ona ne provali. I nalazio sam neko najbolji način kako šta to da odradimo, ali u suštini nije to ništa ni bilo neka priprema, nego prosto kao krenuli smo da se slikamo, pošto je bila njena baba sa nama, ona živi tamo. I ja sam njoj sve rekao kako šta i mjesto kao da nas slika, ona kućila vidjela. Znači, bako ti učestvovala? Baba je glavna. Svi znali samo ja. Pozdrav za baba Iku. Ne znam da li ona tamo može da gleda. Tu la pepeža te kvađa te kju la puže. La puže, la puže. I ne pu, kako je kaže? Župu. Župu. Ovaj, koleno nisi ozledio? Nisam. Tako da znaš kad budeš to raditi, ne možeš da odlaziš, ne treba ti ništa da ostavljaš, brate, zaštita, slobodno, lagano. Mene zanima, dobrodošli sa moje strane. Koleginice! Ja sam ovdje počela da kuvam, samo trebam da sačekam da mi se zagraje tiganj. Sve čestitke sa moje strane. Mene zanima, Cvele, šta si ti njoj rekao kada si kleknuo? I htio da je staviš prsten. Aj, u bioskop, pa šta je rekao? Pa ne, molim? Pa šta je mogu da hoćeš da se zarobiš za ceo život? Ej, jes. Šta si je rekao, stvarno? Samo što si je rekao? Pa, to je ono što se kaže, brate, mili, nego... Pa ne. Da li želiš udar za mene? Okej, kaže si, da li želiš udar za mene, ali da li si imao neki uvod, ti si neko ko je moj život obeležio, ima najviše radosti? Ne, nisam, znaš šta je to bilo? Pošto mi smo veče... Pre toga, tači ono oko 12 sati, bili smo ono kući i ja sam sedeo, igrao sam Fifu i kao 12 sati i ona meni dolazi kao ono mrtva lada, kao srećne nam 3 godine veze, znaš ono kao ja se, ja namjerno se nisam setio, nisam ja namjerno teo da joj čestitam, razumeš, i ona se smorila, očekivala da ću bar ono kao, znaš, da joj čestitam, a ne da nešto napravim. I ja tu sve dobro, ljubavi, ajde, ići ćemo sutra, otićemo neki ručak na kontu toga, ovo ono. I ovaj, ona kao, ne mogu da verujem da nisi ništa uspio da pripremiš 3 godine, da mi je kao, znaš, kao, ne mogu da verujem da se bar nisi sjetio da čestitaš. Ni, da, nisi se sjetio da čestitaš vamo tamo i mi dolazimo sad na taj centar kad je baba trebala navodno na slika za nju, ona uključila video. Ja kažem, rekao, ono, fazonu, pošto ti ništa nisam spremio, znaš, ono, kao, rekla si, ti ništa nisam spremio, ona me gleda ovako u šoku, šta je, kao, ćeš da staneš da slikamo, budalo, jedna ide, razumeš, ono, ona za slike, znaš, mi još iscimali babu, daj da nas slika baba par puta, pa posle mi idemo da slikamo da nju ne smaramo, razumeš, i ja uotio tu nešto da pričam, ono, znaš, rekla si da ti ništa nisam spremio za 3 godine, i u tom momentu, znaš, ono, vadim onu kuticu, ona ne zna šta je snašla, razumeš, ono, gleda ovako, u šoku bila. Ništa nije čula, znaš, kada se nalaziš u nekoj sobi gdje nema nikoga, ono, kod nas jedno 300 ljudi, znači, nisu svi tapšali, ali ono, okolo ljudi su gledali tu situaciju, ona je bila u šoku posle nekoliko dana, nije znala šta je. Nisam svesna, još uvijek. A malo je to sad...
drugačija situacija. Ne mogu ja sad da kažem, ona mi je Verenica, razumiješ, mi se i dalje zovemo ono kao moja djevojka, tako je. Uopšte nemam taj osjećaj kao, moj Verenica. Čekaj, gde je prsten? Evo ga, čujem. Moram da pogledam ja to. I sva sreća, pa sam ubom, ono, baš onako kako ona voli. A mogu si malo veći kamer? Šalim se. Ne, šalim se, jako ovo je, lepo, ovo je baš onako diskretno kako ona voli. A kako si izabrao, ti neko potpomogao ili... Nije, išao sam sam, bukvalno dan, prvo smo otišli u Francusku. Dan, jedan, otišao sam da uzmem prsten i na kraju se ispostavio da je prsten veliki, pošto nisam imao vremena da skraćujem. Pa smo ga skraćili. U Francusku onda... si kupio? Ne, ovde sam uzeo. Pre puta. I onda smo pre puta, pošto mi je otišli tipa 20. smo otišli decembra, ja pre puta uzeo to i ovaj, znao sam unapred da će biti veliki prsten, ali sad radimo, nisam imao vremena sad da se to skraćuje, nego smo rekli, aj kad budemo došli, kad ona bude išla sa mnom, mnogo je lakše, ovaj, da ja skrate po znači, prečniku njenog prsta, to će biti mnogo, mnogo lakše i brže. Ovaj, ali nekako dvomio sam se između dva i onda mi je pomogla mi je ovaj, devojka od mog brata. Ja sam njoj poslao, rekao aj kao naš, samo baci pogled, vidi šta je bolje i ona je isto se složila sa mnom za ovaj prsten da je bolji. Ali nekako kad sam ga vidio od svih onih koliko ih ima, znao sam da će taj brže se svidjeti. Jer naš nije ni dosadno, nije ni običan, ima te tako naš sitne neke cirkončiće i u sredini ima taj kao kamenčić. Sličan je kao od Milice, što je Bora dao Milice. Nisam vidio. Da, sličan je. Stvarno? Vau. Vau. Jesi se opasuljila? Pa, jesam, naravno. Ali si očekivala to, mislim, ne taj dan, ali u neko dogledno vreme si očekivala da će... Pa, pričali smo mi par puta o tome, ali ja nikad nisam ono kao bila... Uvek sam mislila, ma uvek će naći on izgovor, neće to biti tako, neće on skupiti hrabrosti za tako nešto. Da, to je bilo, znaš ti koji teror mozga, znači ne možda verati. I tako da nisam baš... Prvo nisam se nadala taj dan, a drugo, nisam ni očekivala da će stvarno skupiti neko šta. Buda, recimo, može ovaj misija od prvog tipa, ljudi su šire gledanja, brate, svi, nemoj da se ustručavaš. Tako da me iznenadio. Ovaj, kad sam već kod Šanice, Sanja, kako ide, napreduje? Kako ide zapraška? A? Nije zapraška. Nego? Nego. Pileći burgeri. Pileći burgeri. Samo se oseti luk, jer ima luka ovde. Unutra, ovo se krčka, probat ćete. Nadam se da će vam se dopasti. Inače, ovo me je naučio ovom receptu čorba. Dobro. U zadruzi dok smo bili. I ovo pravim privatno kući, pa barem jedan put nedeljno. Pa i treba neko oruđe za to, vidim nešto se mučiš. Pa treba mi, ali nisam mogla da nađem. Šta, špatula? Da. Čekaj da vidim vamo, da li ima ili... Ali nema veze, mogu i s ovim. Evo, može i klošak interneta da prošeta. Da vidim vamo da se nešto dešava tu iza kulisa. Pratite zadrugu, mislim, verujem da pratite, ne sad ono... Pa da, ne, možda ne ispratite. Ja pratim, meni je zanimljivo. Ti pratiš? Da. Pa normalno. Meni je zanimljivo. Kako se čini sad ova dešavanja, mislim, evo mi svaki dan ovdje gledamo te preglede, to šta se dešava, komentarišu ljudi, vamo tamo. Lupam, prošle nedelje nešto komentarišemo, ove nedelje je totalno drugačije. Da, če priča, da. Više ne znamo ni šta da iskomentarišemo, a da ne bude ono, a šta prošli put ste rekli, o, ljudi, mi komentarišemo ono što se deša. Ja mogu samo da pretpostavim, ali vidiš da ni to što pretpostavimo nije tačno. Nije tačno. Šta je ovo, evo Anđela, zvezda Nana. Zašto je ona došla, šta zvezda radi, šta je Anđela, o koga voli? Ne znam, mislim, ja sam naravno uvijek ću biti na strani Ane. Dobro. Ana je po meni, ajde, ona možda ne bi trebalo da sad mu pridaje na nekoj važnosti, ja bi verovatno drugačije skroz odreagovala. Kao ono, njen ulazak što je bio, e tako bi verovatno potraja. Tu je pokidala isto. Tu je pokidala, da, to mi se baš vidjela. Nikad jači ulazak nije bio u ulazku. Stvarno, ja rekao, a u bratu, ono... Ja sam mislila napravit će haos. Pobeđuje. Terminator. Da, 100%, i ja sam mislila. I tako je samo trebala da se drži toga, a Anđelu stvarno ne bi komentarisala, mislim. A kako komentarišiš što je to? Od sjaja do... Kako ide ono? Od sjaja do očaja. Evo, ja volim to da pitam bivši zadrugare i goste kod nas. Da li je Anđela ovo ili ono u prošli zoni? Pa, pre je ovo. Pre je... Pre je ovo. Prošlo je možda mogla da se isfolira, ali sad kad se valjda zaljubio, ja mislim da je pokazala pravo sada. Znači, misliš da se u petiti... Folirala. Petici da nije, pa možda se nije toliko folirala, nego je bila ono kao, znaš, povučena ručuna, samo malo nije imala pravu osobu pored sebe, razumeš, za nju da se otvori kao sad i to je to. Pa mislim, mnogi komentari su da je sad ona izmanipulisana,
mislim da je zaljubljena i da zbog toga je, ajmo reći, ono, slepa i da on manipuliše njom. Pa bila sam... Malo zvezdan kod Maje, malo tu nešto Alex. Ko da si na mene neki čini bacio to. Ma to su po meni devojke krive. Mislim, bila sam i ja unutra i zaljubljena i u vezi 10 mjeseci smo bili zajedno unutra 9,5, nebitno. Pa nisam radila onako ogavne stvari koje ona sad radi sa Zvezdanom, s kojih sam se smuvala prije koliko, 2-3 mjeseca, nebitno. Mislim, pogotovo što je oženjen. Pa ne, mislim, ja sam mogla, na primjer, da radim sve to i gore i da kažem, e, pa to je moj dečko iz spoljnog sveta, to mi je dečko unutra, imam pravo i da imam odnose i da ovo i da ono. Pa nisam. I to na koji način? Ono je baš brutalno. Niko nije... Znači, ono nisam vidjeli u životu baš, da to tako ide transparentno. Znači, pa kao, brate, ne znam šta bi komentarisao. Ono, svako jutro gledamo klipove, samo izdruži. Ba, vidi, ludilo. Meni je samo uvijek jedna stvar u glavi, a to je odakle ta devojka dolazi, razumeš? Znači, pogotovo to je Crna Gora, to su oni, aj sad ne vređam nikog, okoreli Crnogorci koji imaju svoje... sve neka, da kažem, principe gledanja, to je kod njih strogo, razumeš, pogotovo čerka, druže, znači ne može gore da bude, ti treba da se ponašaš, znači, ne znam, kao u manastiru, bukvalno, po njihovim tim nekim gledanjima, znači, a na televiziji, tako, ja stvarno ne znam te roditelje. Meni samo jedna stvar nije jasna vezana za Anđelu, prošle godine je bila zaljubljena u Mateju, ludo. Bili su u vezi i Mate je rekao, ako nema seksa, ja ne mogu budem s tobom. I ona nije htjela da ima seks s njim. A znate da ga je i pratila i ono... Da. Kukala, molila, ono i ništa od toga. Kako sad ona, posle mjesec dana sa Zvezdanom, da pristane na ovako neke stvari koje nisu čak ni diskretne? Ovo je sve samo nije diskretno. Pa možda je sve to prema Mateji bilo taj prvi njen ulazak gdje se ona još negdje kontrolisala i gdje imala u glavi možda da je dobro napraviti neku priču, razumeš? Prvi ulazak. Možda nije bila 100% iskrena ona prema Mateji. Ne samo da nije bila iskrena, ja mislim da oni nisu spojili sad, na primjer, neki tako period zajedno da bi se to desilo, a i pritom Mate je drugačiji lik u odnosu na Zvezdana, evidentno, razumiješ, znači totalno dva različita čoveka, ovaj je verovatno više prija i to je to, mislim, nema šta. I ima Zvezdan tu crtu, ne malo, nego dosta manipulacije, znači prvo krene sa tim nekim kao poklončićima, kao, znaš, lepe reči, ovo ono, i onda ode u tu njegovu posljed, znači preovlada situacijom i napravi ovaj da prosto devojka ne zna više šta će, znači, kao, prepusti mu se, znači, dođi i uzmi me. Da je on ozbiljan manipulator, mislim, evo, videli smo klipove, ja moram to pratiti sve, ona mu oblači šort, mazi mu noge, ljubi njegovu sliku. Vidjela sam to kad mu je mazila noge, šta je već radila, da, to sam gledala. On spava, ovako mu vire ispod jorgana, ona mu mazi noge. Pa mu ljubi sliku iz onih njegovih, su dobili jamu. Kao ikonu, brate, ja se prekrsti još. Čime me drogiraš, to ti ono. Strašno. A mislim, ja ne znam šta je on joj uradio, ali... Šta mislite, zašto je Ana ušla? Da se miri, da se sveti ili nešto treće? Pa ja mislim da je prvo bio taj bes da se sveti. E, onda je malo puklo da bi se možda mirila, pa sad bi se opet svetila. Ni ona nije skroz sa sobom. Ona jedini način na koji, kada gledaš to da se sveti, jeste da bude sa nekim unutra na njegove oči. Ne, nego da, kao što je prijeti mu da će nešto... Da mu prijeti, da. Provokacija je druga stvar. Rekla je kao da će da pokaže ko je on i šta je, da će da kaže sve što ima i onda na tu loptu, razumeš, možda se osveti da kaže nešto što javnost ne zna, gdje bi ga ukanalila skroz ili u očima nekih... Da iznese sve na video, da se... Izvinjavam se, ali kad smo već kod toga, zašto je onda ona zamirila Anđeli kada je rekla šta je Zvezdan rekao za neke zadrugare, gdje se Ana Anđele obratila, e, cinkaroš u jedan. Kao Zvezdan ne voli cinkaroše, a sad si ti pokazala se cinkaroš. E, to nisam vidjela. To baš nisam ispratila. Da, ne znam ni ja. Pa mislim, mnogo je kompleksan odnos i možda će tek neke stvari da izađu na čistac. I na video. Ko je tu šta radio. Vidim, mnogo se tu stvari izdešavalo s obzirom koliko ima da je Ana ušla, razumeš, koliko ima do kraja reality. Ko zna šta će biti do kraja. Mislim, i čitamo i piše se i šalju ljudi ovo ono da je Zvezdan varao Anu i napolje da ona to... Znala. S
saznala, znala i da mu je oprostila. Da, to sam ja juče čula. I sad on odjednom je isto prevario, međutim sad je totalno drugačiji njen nastup i sve to, pa zato ljudi, znaš, malo i ne veruju sad. Vidjet ćemo što će se desiti, ja ne znam kako je vaše mišljenje za to. Ako je već varao napolju... Da, šta je... Ne, ona je sinoć, čini mi se, rekla kao prevara je tu kao najmanja stvar u celoj priči, kao ti si mene kao izdao kao čoveka, kao prijatelja. U tom nekom smislu je ona komentarisala nešto sad, verovatno on je nju varao pre toga, ali je bio sa njom, valjda, ne znam kako. Misliš, ona nije to ostavio? Da, a sad je totalno drugačije, on ima totalno drugačiji stav prema njoj, znači došao je čovjek da je, šta je bacio, ne, ono, pečenje neko na glavu, ovo ono, ne znam, ponižava je, psuje i tako dalje, znači to su neke stvari koje verovatno ona nije doživjela kad je bila s njim napolju, ali ko to zna, opet, nju, ja mislim da to više pogleda, što posle tih kao 13 godina on se prema njoj ponaša kao da se znaju 13 dana, na primjer. Izvini, celopet moram da se ubacim, kada je ona ušla na stan na njenom početku, kad je on skočio... I tad je psovao. I psovao, a onda je to na njemu rekla, ovo si radio i napolju, gde je on opet, on je rekao kao, ajde reci sve što imaš, došli se da izneseš prljava veš. Znači, vjerojatno su oni imali takve sukobe i kod kuće. Pa je onda nakon toga rekao, ajde pa da, onda je sve drugačije u četiri zida u odnosu na TV-u. Mene zanima da li hoćete tonus hleb ili ne želite tonus hleb uz ovo? Ja ću malo da čisto ono... Da. Može, ajde. Da. Može hleb. Čisto malo da... Kako bez hleba? Še pa ti jedi bez hleba. E, ali evo već, kad smo već kod klope, možemo da presjećamo s jednim muzičkim zadahom. Pesma je vezana isto za... Klopu, Kokica, Morina, tako da, molim vas, režira. Tu sam ja u spotu, je. Naglasi ja isto. To je, ja. To. Bravo, nemoj, molim. Eko, dragi moji. Da? Da. Ja sam završila klopicu za vas. Osjećamo, samo se nadam da Deja i Sarapa neće doći ovde. Zašto? Ima i za njih. Ima i za njih. Navrila sam za vas, pa ću onda za sebe i bit će i za režiju. Molim te, predstavi nam čufte. Ovaj, burgere. Burgere. Stavila sam donus hleb, pa sam stavila paradajzčić, malo salatice i burgerčić. Koga? Burgerčić. Čič. Koga? Nadam se da je ukusno i da će nam se dopasti. Vau. Vidite, ja mogu da budem domaćica kada hoću i kada imam za koga. Vau. Kolega, izvoli. Jedi rukama. Pa ne, ja htio sam nogama, ali... Izvolite, hvala. I želim da probate da mi kažete kakav vam je ukus. E, baci mi čili, taj liči. Riči čiči. E, čili je, bravo. Bravo. Ja bez bez čilija ništa. Ne jedem, ja i slatko jedem s ljutim. Ne, sve je, brate, sa ljutim. E, ovako, samo malo da ga obasijam ovako. Čilitaš. E, o, Đurđo. Voli, brate. Ti ćeš jedan. A, ovdje ima majonez, ako želite, ja ću bez toga. Majonez? Da. Hoćete majonez? Ne? Onda ne bi bilo keta. Polako izbjegavam majonez. Samo čili dolazi u obzir. Samo liči je. Čili. Viber je aktivan, možete na Viber da pošaljete neke poruke. Nemojte samo morio neke referate. Evo imamo još 15-ak minuta. Tako da što konciznije da privedemo ovu emisiju kraju kako doliko je. Da ne čitam sad jednu poruku, 2 minuta ovde tu su mi gosti. Sve to možete pondraje, neka kratka pitanja. Zadrugu sad ne moramo ni da komentarišemo, zašto tu naši gosti, oni će da komentarišu za drugare. Pričali smo o Anđela Zvezdan Ana. Dobro, sljedeće je vratko Miljana Zohar. Ne, ajmo, gledaj, ja pokušavam da samo dođem do odgovora ko je bebica? Ko je? To niko ne zna. To niko ne zna. Čovek je veri, ona ima majicu da se ljubi sa Zolom. Da. U tom trenutku. Kako? Šta je to? On ima neki viši cilj, 100%. Nešto ima tu. Bebica je najmisterioznije lik zadruge ikada. Ili neki novi poremećaj. Kako to, brate? Gledaj, brate. Majica da se ljubi sa Zolom i on je veri. Nema, ima ovako kao ljube se bebica i Milana i ona nosi. To je ono nosi majicu, da, to je to. U Amidžiju je isto... A u Amidžiju istu majicu nosi. Da, i on je zaprosio. I on je zaprosio. Kakva legenda. A možda je zaprosio, izvinjavam se, i Zolu i Miljanu.
Da, u isto vreme zaprosio i Zolu i Miljana. On se pomirio sa tim da ono u svakom momentu može malo da ode kod Zola. Pa da. Dobro. Hoće. Samo to, e, bravo, e, hvala, da. E, znam ovo dobro, proćemo da prosledimo, samo sekund. Moram nešto da pošljem na Viber. Da. U pitanju je humanitarno. Samo sekund, izvinjam se, poštovani gledalci. Znači, bebica, vi mislite da on ima neki viši tip? Pa ja mislim, nešto mi tu smrdi opasno. Da, ali to je onda ozbiljan plan, znaš ti koliko to, onda to traje brate, fino, brate, je kad će da dođe, da se pokaže to koji je njegov cilj više, znači ono, koliko je lik onda u stanju da fura priču, brate, ili je ekstremno glup, brate. Da on, da se odrekne porodice, dece, ženu, ne znam da li se razvio pre toga ili nije, mama, tata, brat, ne znam, firma. Da sve ostavi. A pa dobro, sad firma, ja ne znam sad stvarno šta je tu istina, šta je on imao da je imao naš, nešto je radio. Ostavio posao, da. I da ode kod Miljane, ne znam šta on ima od Miljane. Toliko da je on sve to ostavio, ne razumem. Ne, onda je bolesnik koji voli da ga Miljana, brate... Ugnjetava. Da, znači voli da ga Miljana uništava. Ugnjetava. Ugnjetava. A bukvalno ugnjetava ga. A hoćete li probati više to? Hoćemo, bre. Dobro, kako da sad odmah da probamo ovo, da. Kao, znaš, dobro. Kako da pričam, majke ti. Dobro, ne možemo da pričamo onda. Kako da probamo sad ovo? Gdje taj čili? Ne znam evo kako ćemo. Ovako, evo ti, ajde. Ajde. Ja sam vam dala kao kod Mazi i Lunje. Gdje mi je taj čili? Vrati zanima mi. Me, evo ti ga čili. Kako ćeš probati? Hoćeš drugi tanjer idem? Ne moraš što maš. Možeš i ne moraš. Ja, hvala. Ako ništa niste, ako ništa niste jeli, cijel dan ovo je top. Šalim se, dobro je, majke. E, hvala. Pa nema da me zezoš. Šalim se, dobro je, majke mi. Čekaj. Šta, Sanja nije navikla na moj debilni humor i ti se primaš krošak odmah. Samo što sam rekao, for ova, to ti nije sramota. Mislim, uvada. A da li služite neke salvete ili nešto ono usput? Da, naravno. Imaš dosta. Kad budete pojeli sve, onda može i salveta. Pa nisu žabe ove novine od juče tu. Razumeš? Car Aleks. Dobijam. Ovo. Šta car radi to s Majom, s Aleksim? Koga zajebala? Malo se zajebao sa svima. On se bukvalno zajebao. On se sa svima. A one? One su glupe. Mislim, glupe. Ne, nego one... Zašto one pristaju? Ne, evo pitanje. Zašto one pristaju na to? Pa ne, ja stvarno ne razumem. Malo zbog priče u realityu, a malo i zato što ga im se sviđa. Jer on je takav lik. Ali koliko god ti se sviđa da vidiš da je čas sa tobom, čas sa jednom, drugom, trećom, petom, razumeš? Ako zato sam malo rekao reality. Možda pre to, ne znam. Nemam neko rešenje. Uglavnom, devojke su ove sezone, ne znam šta radi. E, ajmo, Sanja Grujić. Malo sam joj dojela. Šta se s njom desilo? Malo. Sanja? Malo. Sanja Grujić. Samo malo. E tako. E, pa Sanja, i ona se zaljubila. I sad je skoro drugačija nego prošle sezone. Ona je isto... Nije ona drugačija. To je to, brate. To je to. Znači, ljudi uđu u reality prvi put i ona glume neku pamet, razumeš? Ona je sad vajni komentator neki, razumeš? Našla se tu sad da deli nekome pravdu. I onda dođeš, brate, drugi put u reality i više ne možeš ti da se ponašaš isto. Uvijek, brate, drugi put ti prosto... Pokažeš ono što jesi. Kao i Anđela, tako i Sanja, tako i svi ostali. Pa i Maja kad je bila prve sezone, kad nije bila ni sa kim, bila je top. U Zadruzi 2. E onda treća sezona, smuvala se sa Janjušem i sve krenulo nizbrdo od tada. Ko vam ide najbolje uz Maju? Da, kako vam se čini Maja sa Zvezdanom? Bebica. Čuva ti ne lopete gluposti. Pa Maja sa Zvezdanom, pa pre bi mi išla sa Zvezdanom nego sa Janjušem i sa... Nemam pojma. Ma nema, to ti sve. A da li bi mogli njih dvoje da izdrže zajedno? Jer su i Maja i Zvezda njako temperamentni i videli smo da su jake ličnosti. Pa i Anja... I lako mogu da se istaraju iz takta. Maja je sve sa tim nekim jakim ličnostima. I Janjuš je znao isto da je popizdi car i te kako. Oni su svi slični po tom pitanju, a Maja voli tako. I Bilal, i Bilal. A Bilal je najblaži. E, pa čega lutao, Bila je zalutao. Bila je najblaži od svih njih. Čekamo Bilala da se vrati. Ali i on poludeo. Čekamo Bilala da vidimo šta će da bude kad se bude vratio. Jer Bila s Bilalom zato što je se svidio ili je nešto terala neku kontru nekome? Pa više kontra. Dalje, kontra ili
caru. Čekala car da uđe. Ali opet znala da car gleda. Pa... Bilo je dosadno. Ona je pričala čeka majkule, čeka majkule. Tako je, tako je. Znači, bilo je s njim zato što je dosadno. Pa... Pa mislim da da. Nema tu neke emocije, nešto. To sam ja videla bar. Od novih zadrugara imate neku zanimljivog, imam neku ostali utisak. Mislim, računamo tu i Bilela koji je s ticem... Pa on je jedini on, da. On je ostali utisak. Jedin on. Niko ništa. Ostalo, ne. Znači, ovo je Marko... I Peca, pošto je i Peca nov. Neca i Peca. Neca i Peca, kakvi su vam? Ja volim i Necu i Pecu i... Dobri su samo, eto... Ja ih obožavam. Ne volim kad su njih dvojica. Pogotovo Neca mi se mnogo sviđa ove godine u realitiju, što svima kaže sve, ne jebe živu silu. Ne jebe sistem uopšte, on, brate... Ne, boga mi... Roka u kosku bije i to je to. Ne, ali evo, šalu na stranu Neca... Iskidao je. Stolom svima sve. Sve, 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 da, da, da. Mnogo bolje nego neki koji su tu već koliko i... Koji su kao neke hlace. Sanja, svaka ti čast. Stvarno, odlično je, da. Ovo je stvarno dobro. Nego ja pričam, pa ne mogu se nije jako, blago, taman. Pa blago, zato što je zdravo. Ja ne volim, nisam puno stavila začine, ne znam koliko voli. Ovo, ja volim se začine, Mario, on stavi moje čili, on je... Da, svako može da doda šta mu fali. Tako da, i volila bih da i naši gledalci nama pišu na naš Viber šta biste vi volili mi da kuvamo. Pa, ako ne želi niko od mojih kolega, ja ću naravno preuzeti tu odgovornost i kuvat ću za sve nas ovdje u studiju, a vi da gledate kako to izgleda. E, se sprdaš ti sad? Ne, ozbiljna sam. Pošto treba mi kaže, pravim poparu ili nešto, nemam pojma. Pa, dovoljno nek kažu nešto. Nešto što možemo da primamo ovdje u studiju. Znači, nemamo rernu, imamo samo ploču. I sve što je moguće na ploči da se napravi, mi ćemo vrlo rado. A, evo, kaže režija, ovo važi samo za Savina. Pošto čovjek samo pravi jaja. Jaja? Nauči mu ga da napraviš nešto drugo. Lik je klasična jajara. Jaja na sve načine. A svi načini su na oku ili kajgara? Pa, i kajgara. Savin voli da pravi jaja i griz. Ili ti griz i jaja. Jaja i griz. Griz i jaja voli da jede. Ja sam jeo pirinaš i jaja. Ali griz... Cela, nije skontala već. A, nisam skontala to po... Ja sam skontala, ja ću slušao što priča. Griz i jaja. Ne ljuti se naš kolega, to neće sigurno. E, dobro... Tek sad sam skontala. Dobro, jezik. Ne, vez, onda je viral. To je bila fora. E, vi stalo negdje putujete. Čas samo, čas tamo, vidio sam ste bili u Sjenici, mi smo isto išli tamo snimali nešto. Pa od tebe sam i video to. Od vas sam i video da je to... Kako se dopalo? Gdje putujete, kako su vam planovi? Bili smo i na Kopaoniku. Kad će svadba? E, sad svadba, čekaj malo. Svadba kad ja završim fakultet, kao do sljedeće godine. A što se putovanja tiče, bili smo i sad i na Kopaoniku i... Išli smo i Francuska i Sjenica, baš ono volimo da... Bar na vikend odemo. Da, bar na vikend. Kako je mi u Sjenici? Mnogo bolje nego i na Koponiku i na Zlatiboru i znači... Pa mislim sad su Koponik i Zlatibor gradovi, bukvalno... Da. Drugi tipovi uopšte... Skroz priroda samo, stvarno... Sad ne znam da li oni sad su... Kad je sneg tamo mnogo je teško doći... U Sjenici? Da, mnogo je teško doći i oni su mi čak rekli oni momci da teško da će ovu zimu baš raditi, ali kad je lepo vreme... Tamo je savršeno. Mislim da nema bolja lokacija gde su oni trenutno pogledali na ulici. Evo, stvarno vrhunski, mi smo jeli sjenički sir sa medom. Domaći med, domaći sir, te bra. Ne znam da ste to probali? To smo probali, ja sam to probao u Francuskoj, nisam probao sjenički, ne sam probao oni tamo njihovo. Francuski, da. Ali sam jeo sa medom, znam kako je, ali ovo nisam probao. A i sa marmeladom je isto lepo sir da se jede. Te, brat, gledaj. Sir je, nije samo ono kao slano, nego možda ga jedeš i sa slatkim, znači sa čim god da ga jedeš, to je top. Mi smo, snimali smo nešto, kako se zove Jovana, ono gde smo stajali? Vidikovac onaj. Molitva, Vidikovac i u povratku smo se vraćali drugim putem i bukvalno nemaš ništa osim tih pašnjaka i brda i ima jedna kuća. Tu je jedan gospodin, stariji, sa njegovom ženom imaju, ne znam, 70-80 godina, Bajro, da. I oni prave te domaće proizvode, ne šalju nigde, znači možeš samo da dođeš tu i da kupeš.
Nema ono, aj pošalji mi na poštu, pošalji mi ovamo, pošalji mi tamo. Ne, samo dođeš i kupiš sveže, domaće, u fulu, sedneš, probaš. Krave tu, taj senjički sir je dobar zato što su krave puštene i pasu. Znači nema ono koncentrat, koncentriši se. Da, da, da. Samo prirodno. Da, samo prirodno i zato je taj sir, ne znam koliko, koliko trava ima tu u sjenici. Preko 1000 lekovitih ovaj, vrsta i one sve tu pasu, niko ih ne maltretira i zato je taj sjenički sir toliko i dobar. Nema ništa da tih aditiva, nego ono, sedneš i sjeli. I čisto je sve, tamo priroda je, znači, izvanredna, bukvalno. Da. A gdje ste bili u Francusku, samo u Toulouse ili? Ne, ne, bili smo u Montpellieru, bili smo u Toulouse, to smo, da kažemo, obišli, ali generalno smo bili, to se zove Castelnaudary. I Carcassonne. I Carcassonne, to su dva mjesta koja su na jugu Francuske, najbliže, najbliže ovaj, Toulouse. Nekih, da kažeš, 70 km od Toulouse. To da, uzmi. Ja se ginjam. Nisam doručkovao ništa. Jesam, doručkovao sam od 7, ovdje utu sam u 5. Ja nisam ništa doručkovala. Nije mi nismo ništa doručkovali, tako da. Što da, moliš? Lomi mi je doručak i ručak, pa možda će biti i večera. Zgubila sam apeticu. Šta je večera? Imaš tu ribice, paru akvariju. Jer imaš nešto pitaš još naše goste? Da. Ja, kako funkcioniše TikTok? Vi nas tamo aktivni, vidim da slike pucaju i na Instagramu, ali mene zanima TikTok jer sam bila šokirana kada si mi posljednji put rekla koliko zarađuješ na TikToku. Da, TikTok stvarno funkcioniše ekstra i mogu reći da dosta više može se zaradi na TikToku nego na Instagramu od reklama i svega toga. A kako? Pa putem live-ova. Snimaš live-ove, mečeve i onda se tvoji fanovi i ljudi koji te podržavaju takmiče protiv protivnika, a ti giftovi koje dobijaš, to ti je novac. Novac koji dobijaš, se manji procenat dobijaš ti, više ide TikToku, ali... Ali samo ako dobijaš. Koliko, koliko onda TikTok uzme ako ti uzmeš finu svotu. Čula sam da TikTok uzima tipa 70%. Da, 60%. 60%? Da. Ali postoje neka mogućnost da se dogovorite sa TikTokom, ako je neko stvarno poznat, poznat, ima baš dosta... Postoji, ja mislim, samo kada si prvi. Prvi. Prvi na toj... Kada budeš prvi na balkanskoj listi, jednom, dva, ne znam koliko puta, onda... Nema taj procenat, sve ide tebi, da. Sve? Da. Ko je najjači naš taj TikToker? Se zna. Ko je najjači? Naš. Mi smo na toj balkanskoj listi gde je najjači taj Big Fabi, on je Albanac. Najjača je balkanska lista u poređenju s ovim ostalim. Ali iz Srbije, ne znam ko je. Ima neko, tipa onaj Kroatus nije na balkanskoj, oni su na nekoj drugoj listi, ne znam koja je to lista. Nije toliko jaka kao balkanska lista. Oni jesu jaki konkretno, ali balkanska lista dosta ima jakih ljudi. Jak TikTok, na primjer, u Francuskoj. Pa jeste, verovatno, ne znamo to, nismo ovaj... Da, to nismo, zavisi gdje živiš, upadniš na to list. Zavisi gdje živiš, gdje ti se, da kažeš, gdje se taguješ, gdje si lociran, onda upadneš na tu listu, pa se takmičiš ti tu sa ljudima iz te zemlje. Znam da je Njemačka lista mnogo jaka. Njemačka je jaka, da, tamo koliko je dom. Koliko ste u jednom danu zaradili novca, ako nije tajna? On je meni glupo da priča. Što? Pa, ne znam. Pa, Koliko nula? Ti fara, ajde. 3-0. Pa da, baš je, bila sam u emisiji kod Sanje Marinković i bila je na pitanje da li u današnjem vremenu postoji hleb bez motike? I da li je TikTok taj hleb bez motike? Pa zavisi kako definišeš motiku. Zato što i ovdje treba da se malo, ne malo nego treba da se istimaš, ti treba da sediš i da konstantno pričaš sa ljudima 3, 4, 5, 6, neko snima i do 10 sati u toku dana. Neko snima malo ne 24 sata. Neko uključi live ujutru kad ustane, pa onda hoće popodne da spava, uključuje mu live dok spava i kad ustane probudi se, znači ti onda nema život, nego si konstantno u telefonu. Ne možeš baš da ga snimaš, ono, ajde kažemo, bilo gde. Znači, neki ljudi kada vide, ne smiješ to primjer da snimaš dok voziš, to te automatski, jer je TikTok baš rigorozan po tom pitanju. Znači, ne smije cigare, ne smije... Znači, ne smiješ da si oskodno obučen. Tako je, ne smije ništa od toga. Znaš, ne smije alkohol da si vidi cigare, nego rigorozniji nego Instagram. Tako da je, i brzo te banu i mogu da te obrišu profil. Tako je, nije lako. Nije lako i moraš konstantno da pričaš sa ljudima, da imaš tu interakciju, moraš kada igraš meč sa nekim, neki ljudi preferiraju da se dogovore su napred, pa se onako
prozivaju jedan drugog, znači ono, klošaru, ovako, onako, ovi tvoji ljudi ne vedi. Prolazi dosta svađa, znaš. I onda, svađe, mislim, su kao i reality. Kao reality. Ja to kažem, TikTok ti je reality preko telefona. Bukvalno. Znači, to se tako svelo da je to neverovatno. Jer dolaze ljudi koji ti, na primjer, šalju te poene i to sve i onda kao, znaš, očekuju da ti dođeš kod njega, pa ti njemu, a on ti ne ono, bukvalno no name lik koga ni ne znaš, razumeš. I onda se tako svađaju, prepiru se, pa prave timove, pa prave klanove, pa vidiš kod ovoga profilu, aha, tim taj, ovaj se zove ovako, ovaj se zove onako, glavni je lupom taj neki koji je na balkanskoj listi u prvi pet, ispod njega ima jedno 15 ljudi koji su u njegovom timu i svi imaju napisano njegov tim na profilu, znači to su kao sekte neke, znači ludilo. Au, ljubite, brat, ništa, hvala, ja moram sam nešto pročitam, sad u pitanju jedna humana organizacija za Snežanu, 1437 na 3030, kogod može da pošalje. Mogu ja jednu humanitarnu. Cijena poruke je 200, pa nemaš ovdje, nemaš domet kad jeđemo gore. Imate ovdje i dinarski račun, i devizni, i ovaj IBAN, Swift kod i tako dalje. Tako da, ovaj, to je jedna od adminki naših bivših zadrugara, kogod može da pomogne, pa eto, ovaj, Stevan, hvala mu, vama hvala što ste bili naši gosti, što smo pričali ovako malo i zaduzi i šta vi radite, gdje ste, šta ste. Evo, samo i on hoće da pročita jedan broj za jednu ajde. Devojku. Evo, samo sekundu, ja se izvinjam. Ajde, samo brzinski. Ajde, probili smo bubno opno. Okej, sorry. Evo ga. Znači, za Božanu, 1439 na 3030. Eto, čuli ste, vama hvala, do godine svadba, ti fak da završiš, domaćica da stasaš, ti si već staso, sutra isto vreme, isto mesto, vidimo se ljudi, pozdrav! Pozdrav, pa, bye.